Mislim da mi i dalje nemamo dovoljno poverenja jedni između drugih. Mislim da smo, nažalost, i dalje u velikoj meri, neki više, neki manje, da ne ulazim u to, ali u velikoj meri opterećeni prošlošću i 90-im, da ne možemo nekako u potpunosti da iskoračimo iz toga i da se fokusiramo na budućnost i na ono što mi dugujemo ovim mladim ljudima, a onda i da nismo dovoljno uradili da se mladi ljudi dovoljno uradili. Uradili smo nešto, ali ne dovoljno, da se mladi ljudi bolje upoznaju, da mladi ljudi sami stvore sliku jedni od drugima, već da preuzmu neke stare stereotipe i da onda to ide iz generacije u generaciju, zbog čega mislim da je toliko ključan rad regionalne kancelarije za saradnju mladih, odnosno Regional Youth Cooperation Office-a. Takođe mislim da je tu opasnost za koju nisam sigurna kako uopšte da pristupimo tome, je to raslojavanje i onda, pošto smo jeli samo ljudi, na kraju krajeva međusobna konkurencija usled napredovanja, odnosno stagnacije u evropskim integracijama. Jer to je važno i koliko god evropske integracije bile i za Srbiju je takođe to važno da nekako budu, ono što bi se reklo jeli na engleskom, merit-based, odnosno zasnovane na rezultatima. Opet to, mene zaista plaši to da neke zemlje, pa bila to i Srbija, moja zemlja, napreduju mnogo, mnogo brže od nekih drugih zemalja. Zato što mislim da će to raslojavanje dovesti do dodatnog nepoverenja i u tom smislu nekako mi se čini da jedna od naših stvari koje zajedno moramo da radimo ovde je da pomognemo jedni drugima. Iskreno, verujte koliko želim da mi do kraja ove godine otvorimo makar jedan klaster u pregovorima sa Evropskom unijom, verujte mi potpuno iskreno da jednako želim da naši partneri i prijatelji iz Albanije i Severne Makedonije dobiju datum za početak pregovora. Zato što je to neka frustracija, jer ako ne dobiju, šta će meni dva klastera kad će meni rasti frustracija u regionu i još više frustracije u Bosni i Hercegovini koja ne vidi nikakvu perspektivu, što će onda neophodno da rezultira u dodatnoj nestabilnosti i dodatnom nepoverenju u okviru našeg regiona, kada to stvara, dakle, problem na terenu ovde. Tako da u tom smislu, opet, to ne zavisi od nas i ne znam kako mi to da adresiramo, ali jeste nešto što mene zaista, zaista brine. I volela bi kada bi mi možda takođe nekako i u okviru regiona jedni sa drugima više pričali o tome. Ali i mi, i predsednik Vučić i ja, kada god pričamo, na kraju krajeva je ministarka za evropske integracije Jadranka Joksimović, kada god pričamo, ne pričamo samo o Srbiji, pričamo uvek o regionu, kada god kažemo mi smo spremni za otvaranje klastera, uvek kažemo, ali vas takođe molimo da dobiju naši partneri datum za početak pregovora i da se da jedan jasan signal i Bosni i Hercegovini, naravno Crne Gore, svakako na svom putu, tu ne vidim preterane probleme, dakle, ali da ne dođe do tog velikog raslojavanja. Tako da to mi deluje kao neka otvorena pitanja. Samo jednu važnu stvar da dodam i u tom smislu. Mi smo, recimo, koliko god to nekom delovalo ili politički nepopularno ovde ili kao iznenađenje, mi smo u svakom trenutku, recimo, podržali viznu liberalizaciju za građane sa Kosova i Metohije, zato što mi mislimo da je to dobro i mislimo da je to nešto što je potrebno i takođe mislimo da je to nešto što bi dodatno doprinulo regionalnoj stabilizaciji i osjećaju perspektive za te ljude tamo. Tako da i u tom smislu nikada nismo politički sa tim kalkulisali. Što se tiče regionalnih integracija, ja mislim da je to
u svakom slučaju jedno od najznačajnijih pitanja koje imamo pred nama, ne samo zato što mislim da smo dužni da mladima u regionu ponudimo perspektivu drugačije budućnosti. Dakle, da, kao što je rekao gradonačelnik Novog Sada, zapisala sam, zato što mi se svidelo dok je držao govor, drugačiji region od onog u kome su naše generacije odrasle. Mi smo ista generacija i odrasli smo u teškim okolnostima, u podeljenom regionu, zaraćenom, sukobljenom regionu, i mislim da je ne krajnje vreme, nego je to krajnje vreme davno prošlo, da generacijama koje dolaze za nama ponudimo drugačiju budućnost, odnosno da stvorimo uslove da oni sami stvore drugačiji region. Takođe, mislim da je to jedno od najvažnijih pitanja, zato što to jeste jedno od pitanja na koje mi možemo direktno da utičemo. Dakle, kao što je i Aleksandar Simurdić rekao, dakle, tu možemo mi sami da promišljamo našu budućnost i da utičemo na to kako ona izgleda. Što se tiče, recimo, naših procesa evropskih integracija, svako od nas, naravno, daje sve od sebe da što brže ide ka Evropskoj uniji i postane deo porodice evropskih naroda u okviru te unije. Sigurna sam da svi mi u regionu, ali to zaista mogu da kažem za Srbiju, sve reforme koje provodimo, provodimo pre svega zato što u njih verujemo i zato što verujemo da će te reforme na našem evropskom putu od naše zemlje stvoriti jednu ekonomski snažniju zemlju, od naše javne uprave stvoriti jednu administraciju koja je više fokusirana na građane i na privredu, koja je više servis građana i privrede u smislu vladavine prava, obezbediti da imamo jedno bolje, pravednije društvo u kome svi imaju jednake šanse, tako da te reforme zaista jesu pre svega zbog nas, a onda će nas one neophodno dovesti i bliže Evropskoj uniji. Ali čitav taj proces zaista na kraju krajeva ne zavisi samo od nas, već zavisi i od Evropske unije i svakog pojedinačno člana Evropske unije. I u tom smislu vidimo nekako i sve frustracije i naših prijatelja iz Severne Makedonije, pa konačno iz Republike Albanije. Dakle, možete da uradite sve što se od vas traži, ali ako postoji makar jedna zemlja članica Evropske unije koja je skeptična prema proširenju, to vas zaustavlja. A opet, regionalna saradnja, regionalno povezivanje, regionalne inicijative zaista zavise samo isključivo od nas, i to je ono gde sami možemo najviše da uradimo, i zato ja mislim da je ovo svakako jedno od najvažnijih pitanja. Postavlja se takođe tu i jedno drugo pitanje, i to sam čula od ostalih partnera koji se nisu za sada, ja se nadam da hoće u budućnosti, nisu se priključili inicijativi Otvoreni Balkan, a to je pitanje da li regionalne integracije ili evropske integracije. Ja mislim da to uopšte nije pitanje. Dakle, mislim da to pitanje, da se to pitanje ne postavlja. Mislim da nije ili. Mislim da je i regionalne integracije i evropske integracije. Mislim da će nam regionalne integracije pomoći da se brže, bolje približimo Evropskoj uniji, a takođe i mislim da se ne radi o regionalna integracija i evropska integracija, već mislim da je region u Evropskoj uniji ono što je svima nama cilj i gde će te regionalne integracije da pomognu. Srbija je duboko posvećena, rekla bih da to nije samo iz nekih interesa geopolitičkih ili zato što to lepo zvuči, već zato što to stvarno jeste praktično u najboljem interesu Republike Srbije, kao što mislim da je u najboljem interesu i Albanije i Severne Makedonije, ali i svih ostalih u regionu. Mi jesmo i mali region i male zemlje, zajedničko regionalno tržište će nam omogućiti da dovodimo u ovaj region mnogo više investicija, da otvaramo nova radna mesta, da otvaramo kvalitetnija, bolje plaćena
radna mesta, povećat će sve ukupni osjećaj stabilnosti i predvidivosti i to će pomoći dalje ekonomski napredak, ali takođe i kad pogledate za naše kompanije domaće ovde u ovom regionu, će praktično smanjiti trošak kapitala, vrednost, odnosno trošak po kome mi uzimamo kredite ili naše kompanije uzimaju kredite, zato što je rizik uključen u kamatne stope. Ako imate stabilan, povezan region, i te kamate će biti niže. Tako da zaista ne vidim ni jednu stvar koja je negativna u svim ovim regionalnim inicijativama. Ima ih mnogo, to je istina. Ja mislim da da se one međusobno preklapaju, takođe mislim da se međusobno povezuju. Međusobno preklapanje ne vidim kao lošu stvar, zato što je bolje da se što više viđemo i što više razgovaramo jedni sa drugima, posebno onda i na teme na koje se ne slažemo. I u tom smislu Berlinski proces i Otvoreni Balkan, koji opet nekako neki u regionu posmatruju, pa dobro, ali ako već imamo Berlinski proces, zašto onda imamo i Otvoreni Balkan? Opet ja mislim da u inicijativi Otvoreni Balkan brže možemo da uradimo neke stvari, a opet mnoge stvari koje radimo u okviru inicijative Otvoreni Balkan smo upravo preuzeli iz Berlinskog procesa. I konačno, što se konkretnih stvari tiče i konkretnih projekata, mislim da je ono što nam nedostaje i na čemu Srbija insistira, to je pre svega infrastrukturno povezivanje, odnosno ona connectivity agenda koju mi jesmo preuzeli iz Berlinskog procesa. Mi smo tu već završili u okviru putne infrastrukture koridor 10 kompletan, tako da sada imamo potpuno spojenu Mađarsku i Hrvatsku, pa autoputem do Severne Makedonije, odnosno Bugarske. Ono što su nama prioritetni projekti u ovom trenutku na kojima radimo je svakako autoput do Sarajeva, to je svakako dalje autoput do Crne Gore, autoput do Prištine, odnosno Tirane i Luke Drač. Mi ćemo sutra u Nišu u prisustvu predsednice Evropske komisije Ursule von der Leyen potpisati ugovor i do kraja oktobra krenuti u izgradnju tog važnog autoputa koji se simbolično zove autoput mira. Tako da ja mislim da su ti putevi, pruge, nešto što će na kraju krajeva lakše povezivati mlade ljude, a kad ukinete putovanja, kad ukinete vize, putovanje sa pasošem, već samo sa ličnom kartom, i ti ljudi lakše putuju, lakše se upoznaju, to je zaista za mene nekako prvi uslov da i ta budućnost bude drugačija. Ja ne bih dalje dužila, imamo tu železničku infrastrukturu, energetsku infrastrukturu, ali ono što mi je drago, što nisam znala, možda ste juče o tome pričali, kada sam čitala najnovije rezultate istraživanja Balkanski barometar za 2021. godinu koje radi Regionalni savet za saradnju, je ova činjenica da danas već 77% stanovnika, građana Zapadnog Balkana podržava stav da regionalna saradnja doprinosi poboljšanju političke, ekonomske i bezbednosne situacije, što je fenomenalno, jer opet, to je ono što misle obični građani u svom svakodnevnom životu, i to je ono što je u stvari garant da će ovo ne samo uspeti, nego da će sve generacije političara, bez obzira na ishod raznih izbora u regionu, koji dolaze ili koji su prošli, u stvari ovo će naterati političare da dalje rade na regionalnoj saradnji i povezivanju.